3 milijarde i 247 miliona dinara iz pokrajinskog budžeta opredeljeno je za izgradnju novih i rekonstrukciju postojećih saobraćajnica, ali i biciklističkih staza u nekoliko vojvođanskih lokalnih samouprava. Druga važna oblast u koju će se ulagati je vodosnabdevanje. Obezbedili smo 325 miliona dinara i to nije sve. I pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo će ove godine obezbediti gotovo 600 miliona dinara za revitalizaciju i pre svega rekonstrukciju bunara u manjim naseljenim mestima. Za doprinos lokalnom i regionalnom ekonomskom razvoju opredeljeno je 1 milijardu i 60 miliona dinara za nastavak finansiranja projekata, ali i potpuno nove projekte. Grad Vršac je između ostalog dobio sredstva za opremanje severne industrijske zone. A u pitanju su sredstva od 89 miliona dinara. Ja moram da kažem da je to za Vršac jedan veoma važan projekat i da je ovim sredstvima pokrajine predviđen završetak opremanja infrastrukturom severne industrijske zone. Opština Strombolin je po ovom konkursu dobila ukupno 90 miliona dinara za prvu fazu rekonstrukcije Trga Slobode u Srbobranu. Ovo je veoma važna investicija za sve Srbobrance jer je ovo prva veća rekonstrukcija tog trga koja će se desiti u narednom periodu. 719 miliona dinara opredeljeno je za zaštitu voda i životne sredine, dok je 508 miliona dinara namenjeno za projekte u oblasti sporta. Nezavisno od ovog konkursa, pokrajina će finansirati i druge investicije. U planu je izgradnja prečistača voda u Vrdniku, kao i nove osnovne škole u Novom Sadu.